18. decembar je Međunarodni dan migranata i tim povodom mi smo juče u prihvatnom centru obeležili taj dan. Mi smo održali radionice na temu borbe protiv trgovine ljudima. Prvo smo pustili crteni film koji koristimo na tim radionicama za najmlađe, odnosno za decu od 2 do 14 godina. To je crteni film Pinokio, a nakon toga smo sa starijima od 14 do 30 godina održali radionice. Koliko ima ljudi sada u prihvatnom centru, odnosno koliko je dece i ovih starijih? Ukupan broj migranata trenutno je 185, od toga 85 deteta, mlađih od 18. Od 18, dobro. Kako su prihvatili oni ovo što ste juče organizovali? Pa, oni se raduju svakoj aktivnosti koja se sprovodi, tako da deca su bila naravno oduševljena crtenim filmom, a stariji su bili baš zainteresovani za ovu temu i za ove radionice koje smo radili. Imate li informaciju koliko su oni već tu na teritoriji Pirota? Da li su samo u tranzitu ili ima nekih koji su malo i duže ovde ostali? Pa ima i nekih koji su duže, a neki su i u tranzitu. S obzirom da postoji informacija da veliki broj, odnosno veliki broj, šta znači veliki broj, ali jedan deo dece već je krenuo i uvršten je u obrazovni sistem našeg grada, tako da znači da oni već tu duže vreme. Kakva je trenutna situacija gore? Da li je toplo, da li je s obzirom da je zima, kakva je situacija gore? Jeste, toplo je. Ono što mogu da vam kažem, kad smo mi bili, bilo je toplo i uslovi su svi u redu.